Da od udari borbi, posljednje borbe ćemo ići malo se odmoriti, malo se osvežiti, malo raspolažiti uz razbe men, budite spremni konobari, malo ručati, nešto pojesti, popiti. Bubni ga jebote on! Da vidimo šta će se desiti i šta će se dogoditi. Tako! Ajmo novi travi! Vidjet će šta crni radi. Evo Markanić, novi travi. Na travi! Pa Bizon! Ne smije Bizon gledati. Eno borbeno sudara, rudara, oslobodite Mihoje sada napada! U kakvu je ovo dobra barba publiku! Možda je neopuz za ovo publiku! Da čuje navijači Kaklja, navijači Novog Travnika! Ovo je dobra barba! U kakvu je ovo dobar veći! Šta je bolja dosta? Hajde, Hanuma, jebote, hađi odnaci, našla voda. Hajde, Bizon! Te odenu, bač, imaj što neći šta bolje. Evo je na mene, vam, bol. Na tebe, itrebo! Tala, odi, hajde, ovaj, hajde, onaj, jebote. Malo ga pokući. Sidio ga, Bizon, evo. Digni komšiju, to! Dobra borba, jedna od udarnih borbi, ovo je deveta par, može li aplauz za ovu borbu publiko? Zbog ovoga dolazimo na koride. Park arena se puni i omerdići. Tek je 13 sati i 20 minuta. Ovo je deveta borba, deveti par. Drago mi je da vidim i Fehima Mujkića među publikom. Fehime, veliki pozdrav! To je čovjek s kojima sam počeo ovaj posao raditi, Evo Zahirović, jel tako, Vranjska, Vitez? I svi ostali. Da vidimo šta se dešava u areni, napada Ruško, da li će biti prava muško, u kakva je ova divovska borba publiko, može li aplauzamo publiko? Pa neće on čovjek, ovo odavno. Šta je ovo? Ne ulako mi nešto. Nemojte ići za bikovima! Otiće na auto, pogledaj. Odno se crno. Ne moraš tom prijiš, bolj. Još nije kraj borbe, odmahnite se, odmahnite se, još nije kraj borbe! Odmahnite se, odmahnite se! Nemojte ići dole! Ma šta će im govoriti, vredi. Ajde, hajde! Ajde, hajde!
se gavlja. Gledaj što ona gavlja tamo. Vani to odgovor, neki mu gore volove. Nigde su oni bro. Hoće sam oni borbi. A ne mogu odmah, pa hoći. Draca bi kao kao nisu mi odmah. Bizon! Brani! Evo sad je problem, dole da ovo upadne u mrežu. Trebaju se skloniti neki. Vraća ga to ovako. Opušta onaj voj zvijek. Dao će i naba sako tako. Dao će satir balan desteru ispred sebe. Teško može izmoći onaj srednji voj. A ovo, sva opasno. Zato što nam je malo popušao. Valja mu se da vrani sa čitavo vrijeme ga baca, volam da jebe rovo. Ali se njega kratak, Jošić uvijek mu spadne, vidi, kod izora, zara. Ali mu rovo ga uvijek spadne. Ne može, ne može. Ono je kila kratak Jošić ba. Samo je borac, ja. Šteta ovo jebaće ga ovu Jošiću. Ne može kratak mu rog, on pokuša jedan potkačit izbujuć, ali ne može. Pali mu rog, ona jebe rog, viš, gotovo na desni. Gleda u ovoj gola protiv kraja, gledanje. Nema mu rog, jebe. Gledaj. Svaka im čast. Uvotilo bi zonu. Ne bi nijedan trpio i škol koji njega dotjelo dole. Bolo iz toga jebe. Gledaj kad je snaga u pitanju. Teško. Naroda jebu. Ajde, a
ali je borac, još u srcu hoće, još u srcu hoće. Tamo je jedan rod, češ je onaj vuk. Ajde, Ruško! Jedeni rod. Ma opasan rod. Sam je rod. Opasan rod. Ovo bi zvona kratak roći, ja me ništa roći. Hvala. Tamo je doda. Jebi ga doći raga učiš, ali dole umrežu nema kur. Ona bela je da upadne noga u mrežu. Ajmo Ruško! Jebeno je da bo ona u mrežu, potoj. Možda će izgubit, Bože moj. Stvarno borba. Jebać ja na durače. Crnić je na jebat, ali na durače. Ajmo, Rule! Samo da ga ne dotira. Samo da ga ne dotira, negdje učišak. Sjeti se, sjeti. Evo je sastro. Ali je njemu sve počko. Sastro. Ja sam odmah rekao, Ruško će pobijediti, dok ga iznio, da. Samo kad smo u areni.